Da li je Beogradsko more spremno za još jednu kupališnu sezonu? Dobrodošli, ovo je tema dana. Majo, hvala što govorite za temu dana i što ste nas ugostili na 300 hektara koliko poseduje javno preduzeće Ada Ciganlije, možemo reći naš najlepši studio u kome smo bili do sada. Došli smo ovde negde da napravimo uvertiru u vašu letnju sezonu koja negde Adi Ciganliji posebno znači. Tako je, drago mi je da ćete uživati u ovom prirodnom okruženju i stvarno uređujemo izuzetno veliku površinu i trudimo se svake godine da nešto novo našim sugrađanima doteramo, sredimo, uredimo, pripremimo, iznenadimo ih nekim novim besplatnim sadržajima, organizovanim ili ovim koji se već nalaze, koje ne mogu samo i da koriste. Tako da smo izuzetno počastvovani što se u stvari nalazimo blizu centra grada, a ovako jednom prirodnom ambijentu. Početak sezone se bliži, tačnije 15. juna zvanično otvaramo kupališnu sezonu na Adi Ciganliji, ali moram reći da mi tokom cele godine vredno radimo i trudimo se da pored ovih sadržaja koji su letnji imamo i aktiviramo i zimsku sezonu i neku prolećnu, jesenju i tako dalje. Da budete na raspolaganju 365 dana u godini. Imate vi naravno posetioce, ali nekako najviše pažnje skrećete kada krenu ovi lepi dani i topli dani koji su nekako uvek preorijentisani na to da možemo i ovde da se osvežimo, ali da budemo i u dobroj hladovini, iako smo na samo par kilometara od centra grada i znamo kolika je tu temperatura vazduha. Pa ajmo sada da napravimo neku retrospektivu svega onoga šta ste radili od prošle sezone. Evo, mi se nalazimo u ambijentu Trim parka, potpuno novog i sređenog za ovu sezonu. Tako je. To je jedan deo koji smo uredili, sredili i potpuno renovirali za naše sugrađane. Ovo je naš trim park u jednom prirodnom okruženju koji poseduje 24 sprave za vežbanje. On je specifičan po tome što sa te 24 sprave naši mlađi sugrađani uglavnom koji tu vežbaju mogu da aktiviraju sve grupe mišića i ujedno da uživaju, da ne budu u zatvorenom prostoru i to ih, ja mislim, čini i srećnim i zadovoljnim i nekako raspoloženim. Vrlo često kada prođemo ovuda vidimo kako su stvarno zadovoljni dok vežbaju u ovakvom okruženju. Pored ovih sprava nalazi se i Trim park koji je dužine 2 km, odnosno koji je dužine 2 km, tako da i tu oni mogu da istrče tu celu stazu i da ako neće da vežbaju na spravama, da aktiviraju se trčanjem. Takođe smo uređivali i dva košarkaška terena na koje smo stavili potpuno nove, najmodernije tartan podloge. To je ono što je sada aktuelno i na čemu svi vole da vežbaju. I ono što je bitno da su tereni potpuno besplatni za korišćenje i da su osvetljeni u večernjim satima. To je nekako našim posetiocima, sugrađanima jako bitno, da možda u onim vrelim letnjim danima kada malo uveče temperatura spadne, da oni dođu da vežbaju uveče, a da opet bude im osvetljeno. Takođe smo i osvetlili celu biciklističku stazu, znači naša staza je dužine 9 km, jedan deo je bio neosvetljen, evo sada možemo da kažemo i da obradujemo sve koji vole da rekreativno voze biciklu, da je staza potpuno osvetljena. Ono što smo renovirali takođe su i fudbalski tereni. Završili smo sa renoviranjem košarkaškog terena 3x3. Uredili smo piknik prostor koji je takođe jedan od veoma značajnih mesta u prolećnim, letnjim i jesenjem periodu. To je jedini deo na Adi Ciganliji koji sadrži zidane roštilje, znači mesta gde su obeležena, odnosno namenski napravljena za paljenje vatre i mi nekako uvek savjetujemo našim sugrađanima da dođu i samo isključivo kada roštiljaju, da roštiljaju na tim mestima. Jer su potpuno bezbedni. Tako je, bezbedni su, a postoje i 200 sedećih mesta, tako da mislim da imaju sve uslove da uživaju, da. Dobro, kada govorimo o vašim korisnicima, ja bih voljela ovom prilikom da izdvojimo vašu neposrednu saradnju i taj kontakt koji ostvarujete, jer je zahvaljujući njihovim sugestijama i aktivnostima upravo ovaj Trim park dobio
svoje novo ruho. Tako je, često se dešava da mi dobijemo sugestije od naših sugrađana, da li se to odnosi konkretno i na ovaj park ili na neku klupu i tako dalje. Mi smo uvek spremni da izađemo u susret. Naši kontakt telefoni se nalaze svih službi na našem sajtu i naši sugrađani su slobodni da nas kontaktiraju i oni to vrlo često rade. Tako da mi njima izlazimo u susret kad god nam nešto jave, a desi se da slučajno nismo uočili jer smo već rekli kolika je površina kojom mi rukovodimo i upravljamo i uređujemo i sređujemo. Vrlo često, mislim, kada se jave, mi smo tu da službe izađu i da regulišu sve što možda u tom trenutku su oni primetili, a da je pohabano, ne, uništeno tokom noći. Razni ljudi se kreću, da oni koji neće da poslušaju naše savete, ali moram priznati da ipak ima i većina onih koji su odgovorni. Vrlo, vrlo često apelujemo i da kada borave na piknik prostoru, da smeće za sobom pokupe i bace u kontejnere i mogu reći da poslušaju savete. Imali smo i organizovan 1. maj, jednu manifestaciju i muzički potpuno besplatan program. Moram reći da su bili vrlo onako revnosni, odgovorni. I da čuvaju svoje beogradsko. Čuvali su našu Adu, da. To je i njihova Ada. Faktički je više njihova nego naša. Mi smo tu u njihovoj službi da se potrudimo da im organizujemo ono što možemo. Tako da, evo i ove godine smo organizovali niz nekih besplatnih sadržaja. Odnosno, ono što je već tradicionalno na Adi Cigalije su školice plivanja. Ove godine i opet, naravno, u saradnji sa Sekretarijatom za sport i omladinu, koji nama svake godine pruža značajnu finansijsku podršku, organizovali smo besplatne časove plivanja, bazične i napredne nivoe. Tako da svi naši mališani mogu da sa đačkim knjižicama dođu i potpuno besplatno od 18. juna od 9.30 do 11.30 pohađaju časove plivanja i nauče da plivaju i da se bezbedno kupaju u Savskom jezeru. To je ono što im kasnije sledi, da poštuju naše, odnosno savete naših spasilaca. Takođe i joga je postala tradicija na Adi Ciganliji. Joga savez organizuje na Adi Ciganliji u joga parku svake nedelje od 18 časova. Časove joge, tako da i pozivamo ovim putem možda one malo starije, što da ne i mlađi, da dođu da uživaju. A pošto se trudimo da uvek uvedemo nešto novo, ove godine je to Pilates, koji će biti subotom u jutarnjem terminu od 10 časova, isto od 18. juna. Eto, pozivamo sve sugrađane, nekako ovo leto je usmereno na sport i rekreaciju. Nas na pragu još jedne kupališne sezone, iako nije zvanično proglašena i otvorena, kupača i posetilaca Ada Ciganlija uvek ima. Pa, nažalost, kao i svake godine, odnosno mogu reći u jednu ruku, nažalost, u drugu na sreću, s obzirom da mi zaista želimo da Ada Ciganlija bude posećena, a nažalost, zato što konstantno apelujemo na sve posetioce da se ne kupaju u delu sezone koji nije otvoren. S obzirom da će zvanična sezona kupanja biti otvorena u petak 15. juna, pozivamo sve posetioce da u tom periodu, odnosno počeši od 10 sati ujutru u petak, završno sa 9. septembrom, kada planiramo neko okončanje kupališne sezone u zavisnosti od vremenskih uslova, dođu, borave na Adi Ciganliji, poštuju pravila ponašanja na kupalištu i zajedno sa nama uživaju na popularnom Beogradskom moru. Kada govorimo o održavanju Beogradskog mora, malo čas spomenutog, šta se radi za vreme dok sezona, da kažemo, miruje? Kako se priprema jezero za kupače? Pa ja volim da kažem da kada jedna kupališna sezona bude okončena, već počinju pripreme polako za narednu sezonu. Tu je pošljunčavanje plaža, tu je uređenje priobalnog dela, tu je briga o zaštiti životne sredine, pa samim tim da dobro radimo svoj posao pokazuje podatak da će i ove godine 7. put za redom plava zastava biti prisutna na plažama Savskog jezera kao najviše međunarodno priznanje za kvalitet vode i sveobuhvatan kvalitet kupališta kao i bezbednost na kupalištu. Kad pominjete bezbednost, to je nešto što je glavni preduslov i očuvanja svega onoga na Adi Ciganliji, a pogotovo ljudskih života. Ne želimo one novinske natpise koje pune stupce tokom jedne letnje sezone. Vaše kolege, spasioci i ove godine bit će na svojim radnim mestima od petka. Koliko je ljudi angažovano i koliko će njih brinuti o Beograđanima?
U zavisnosti od doba dana, od temperature spoljne sredine, kao i od da li je to radni dan ili vikend, između 45 i 70 spasilaca će svakodnevno boraviti u periodu od 10 sati ujutro do 19 sati uveče na kupalištu Savskom jezeru, biće zaduženi za bezbednost. I ono što ja kao neko ko vodi spasilačku službu može sa sigurnošću da kaže, to je da su u potpunosti spremljeni, pripremljeni, obučeni da pruže bezbednost svakom posetiocu koji poštuje pravila ponašanja na kupalištu. I ovom prilikom zaista apelujem na sve da poštuju savete spasilaca, da borave u vodi Savskog jezera isključivo u radno vreme kupališta, kao što sam rekao, svakog dana od 10 do 19 sati, ne pokušavaju preplivanje Savskog jezera, da borave u zonama koje su obeležene za kupanje, kao i za starije hronične bolesnike, da se pre ulaska u vodu obavezno jave spasiocu kako bi bila povećena pažnja, odnosno kako bi više motrili na njih. Zašto se ljudi ne odazivaju svim vašim apelima? Čemu prkose i kako ih vi negde sprečite da naprave nešto što je nesmotren potez? Kako je to teško uopšte? Pa verujte, jako teško sa pojedincima. Zaista velika većina Beograđana poštuje pravila ponašanja. Čak i oni koji ne poštuju, uz neku preventivu koju svakodnevno rade spasioci, prihvate s obzirom da ih mi upućujemo, odnosno objašnjamo zbog čega nešto nije dobro, zbog čega dovode sebe i druge u rizične situacije, tako da zaista velika većina posetilaca posluša. Nažalost, postoji i onaj mali broj koji ne poštuje takve savete, samim tim ne samo sebe dovodi u opasnost, nego i spasioci, s obzirom da svaka spasilačka intervencija rizik po život spasioca, takođe i ostali ljudi koji se nalaze u vodi Savskog jezera u želji da pomognu dolaze u neke rizične situacije, to svakako ne želimo. Sada se mi nalazimo na samom početku kupališta, ove što, kako kažu Beograđani, prave strane Ade, ne Makiške. Ajde da nam pokažete koje su te strane bezbednog kupanja i čega treba da se pridržavamo uvek. Bezbedan je onaj deo kupališta koji je ograđen plažnom ogradom ili bovama. Znači, sve unutar bova je apsolutno bezbedno i tu spasioci mogu da garantuju bezbednost svakog posetioca. Svaki izlazak van bova, posetioci odlaze na sopstvenu odgovornost, samim tim ugrožavaju sopstveni život i živote drugih ljudi koji se nalaze oko njih. Kada govorimo o preplivavanju, i toga smo svedoci svake godine, koliko je to zaista opasno, a ljudi ne misle baš tako? Izuzetno rizično iz dva razloga. Prvenstveno, preplivanje Savskog jezera nije dozvoljeno s obzirom da se u određenim delovima jezera nalazi i pojas trave zbog kojih dolazi i do paničnih reakcija, iako mi svakodnevno, počevši već od aprila meseca, zaključno sa oktobrom, redovno kosimo travu u Savskom jezeru. A drugi primaran faktor rizika jeste kako nedovoljno znanje plivanja, tako najčešće precenjivanje sopstvenih mogućnosti, gde već na sredini jezera ljudi obično shvate da ne mogu da preplivaju i samim tim se već nalazi u rizičnoj situaciji s obzirom da su na polovini jezera. Spasioci imaju zadatak i dužnost da, bez obzira što se nalaze van zone kupališta, takvi posetioci reaguju i pruže pomoć. Dobro, kada govorimo o plavoj zastavici, bit ćete vlasnici iste, rekli smo već koju godinu za redom. Kada i u kom vremenskom periodu se meri kvalitet vode, koji je vrlo važan svim kupačima? Kvalitet vode se meri počevši od negde sredina maja do zaključno sa sredinom septembra. Gradski zavod za javno zdravlje dva puta nedeljno na 4 referentne tačke uzima uzorke vode i ja odgovorno mogu da tvrdim da evo za 10 godina koliko sam bio tu nismo imali nijedan uzorak koji nije bio ispravan, odnosno zona voda Savskog jezera se nalazi na granici između prve i druge zone, što je apsolutno bezbedno za kupanje, tako da zaista nema niko razloga za brigu. Ništa, zajednički ćemo onda da pozovemo kupače od petka. Od podneva, zvanično se otvara kupališna sezona, šta im vi kao stručno lice još jednom poručujete za kraj? Apelujemo zaista da svi poštuju pravila ponašanja, da strogo poštuju savete spasilaca, da ne ulaze u rizične situacije, već da dođu, poštuju pravila ponašanja i uživaju na popularnom Beogradskom moru. Besplatni sadržaji su nešto po čemu je Ada prepoznatljiva. Najavili smo i kupališnu sezonu koja je vama izuzetno važna i negde upotpunjuje celu ovu priču prirode blizu centra, kako volimo negde ukratko da je zovemo. Šta je ono od sadržaja na vodi što bi voleli da izdvojite za ovu sezonu? Od sadržaja na vodi tu su standardno već godinama naše pedaline i to je ono što mi preporučujemo našim sugrađanima, ali želim da napomenem da ipak poštuju pravila i vožnje tih pedalina, da ne ulaze u zone kupanja. Kao što našim kupačima kažemo, nemojte da izlazite iz zone kupanja, tako svim onima koji vole da voze pedaline, ovim putem moram da napomenem da ne ulaze u zonu kupanja i da poštuju
poštuju pravila ponašanja na samom kupalištu, koje negde svakodnevno naša spasilačka služba i dežurna služba obezbeđenja, to je jedina služba koja inače radi 24 sata, savetuje kako da se ponašaju. Tako da eto, to je neki sadržaj koji imamo trenutno na vodi, pedaline u kojima naši mogu sugrađani da uživaju. One su aktuelne i tokom prolećnog perioda, znači nisu vezane za kupališnu sezonu, a i nakon završetka kupališne sezone, dokle god traje period lepog vremena, mogu da iskoriste sugrađani da borave na jezeru. Šta je ono što bi pored kupanja tokom leta preporučili Beograđanima i gostima glavnog grada, čije Jada jeste jedna od lokacija koju vrlo često posećuju? Ono što bih im preporučili je prvenstveno vožnja bicikle. To je nekako najsadržajniji deo, odnosno najveća gužva na Adi je u stvari na biciklističkim stazama u jutarnjim satima. Mislim, već sam i napomenula da je staza potpuno osvetljena i da može da se koristi i noću. Piknik prostor je takođe, kao što smo već rekli, potpuno uređen. Svi parkovi su sređeni, dečiji, to nismo napomenuli, a to je jako bitno. Potpuno su sređeni, renovirani i uređeni, tako da su sprave bezbedne za korišćenje. I jednostavno neka dođu da šetaju, uživaju na Adi Ciganliji. U prirodi, pored vode. Dobro, ovu sezonu turističku otvarate vrlo zanimljivim programom. Poklon Beograđanima, pripremili ste dva koncerta, ako se ne varam. Tako je. Od prošle godine nekako se trudimo da nam to sada postane tradicija. Da otvorimo sezonu i sa otvaranjem sezone darujemo Beograđanima i koncerte. Ove godine su to dva koncerta, dva dana za redom, bit će 22. i 23. 22. će nastupati Amadeus Band i Dženan Lučarević, a 23. Ana Kokić i Lexington Band, tako da koncert je potpuno besplatan, ulaz je besplatan. Takođe će biti i parking na Makiškoj strani od 17 časova besplatan i jednog i drugog dana. Tako da eto, darujemo našim sugrađanima besplatne koncerte, besplatan parking na Makiškoj strani, na početku Makiške strane. Pozivamo sve naše sugrađane da dođu, da se provedemo lepo kao i prošle godine, ali dva dana za redom. Dva dana za redom. Dobro, bit će još nekih naznaka u julu, ali bit će vremena mi da se družimo i najavljujemo još besplatnih sadržaja koje, kako smo čuli, Ada Ciganlija priprema. Majo, hvala vam što ste govorili za temu dana i što se trudite da uvek obogatite brojne sadržaje na Adi Ciganliji. Sigurna sam da će svako za sebe naći po nešto. Nadam se, hvala vama. Budite gost Ade Ciganlije. Gledali ste još jednu temu dana. Hvala vam na pažnji i doviđenje.